Jeste čuli ikad da je neko bio najbolji radnik da su ga otpustili? Jeste čuli ikad da je neko bio prosečan radnik kada je otpušten? Nikad. Otpušteni su isključivo najgori, najleniji, oni što kradu pare u firmi, oni što kradu vreme u firmi, što kradu robu u firmi. Mi te otpuštamo. Znači, kogod ja imate nekog u komšilku koji je otpušten, on je bio najgori tamo. I impresivnom karijerom. Nemanja je priznati ekspert u oblasti međunarodne ekonomije i financija sa obrazovanjem ekonomskog fakulteta u Beogradu i MBA diplomom iz financije i računovodstva sa Sheffieldskog univerziteta u Velikoj Britaniji. Nemanja je licencirani broker za trgovinu hartijama od vrednosti. Kompanija Military Shop, koju Nemanja predstavlja, prepoznatljiva je po proizvodnji i distribuciji namenske i zaštite odeće i opreme, sa prisustvom na čak 8 tržišta. Ova kompanija je postigla impresivan uspeh, prodajući preko 2 miliona artikala pojedinačnim kupcima putem e-commerce-a. Nemanja će podeliti svoje dragoceno finansijsko iskustvo i ulagačko znanje, pružajući vredne savete i sveta ulaganja, poslovanja, e-commerce-a, marketinga i motivacije. Dame i gospodo, Nemanja Antić. Poslovni ili lični, kad majka baci svoje dete i uhvati ga, vi možete po osnovu toga i te strasti da pobedite i Ameriku, i Kinu, i Srbiju, i mene, i mašine, i da budete milioneri. Treća singularnost, najbitnija, ona se tiče vaše finansijske sigurnosti, odnosno vaših pasivnih zarada. Pasivne zarade su zarade od vaših ulaganja, renti, kamata, dividendi, prodaja knjiga, autorskih prava, dela, od svega onoga što spavate, a zarađujete, iznajmljivanje stanova i lokala. Zapitajte se pojedinačno, koliko vi godišnje trošite, bilo lično, bilo porodično. Evo, na primjer, dajem primjer, ja trošim 20.000 evra godišnje. Moja finansijska, primjer, trošim više. Moja finansijska sloboda nastaje kad ja od kamate zarađujem 22.000 evra godišnje. Ja sam tad finansijski slobodan. Da ne radim ništa, da trošim svojim fiksnim primanjima, pasivnim, ja sam i ulagač, investitor i broker, ja od tih pasivnih zarada zarađujem više nego što mesečno trošim. Ergo, jer zbog toga ja sad ovde mogu za sve one loše, kao vidi se da ne radim, pa ne radim ništa jer živim od kamate. Ali ja 22 godine već radim tako. Koja je moja tajna uspeha? Hoćete da budete kao Nemanja Antić? Stvarno mi imponuje, ali to je 20 godina, 6 dana, 12 sati. I kune vam se Bogom, ko tako bude radio, on će mene da nadvede. Uspeće više jer su sada prilike mnogo veće, para je više, sve je sad lakše. Ali ne možeš da radiš kratko i pametno i da budeš ja. Ne možeš. Prosto to nije moguće. Ne možeš da vataš krevine da uspeš. Ne možeš zabužavanjem da napreduješ. Ne možeš da smanjiš sebi radnu nedelju. Odnosno možeš, ali to je treći put. A treći put vodi u treći svet. I ne možeš preko noći da uspeš. Ne znam da li neko uspeo ovde preko noći, ja bih volao da upoznam tog čovjeka. Za slučaj da jeste, volao bih da ga pratim narednu godinu, ponu godinu tamo, ponu vamo, ponu tamo. Pitali su me, ja čekaj, kad on bankrotira. Neću nikad bankrotirati. Odnosno, mogao bih da bankrotiram, ali za tačno onoliko godina za koliko sam i nastajao. Pošto ja nisam nastao preko noći, ja ne mogu da propadnem preko noći. Možeš fizički da me likvidiraš, ali biznis ne možeš da mi uništiš. Odnosno, možeš da za 22 godine, za slučaj da ja ne radim ništa, da spavam, da se ono drogiram i tako dalje. Znači, računajte da je kreiranje vašeg biznisa jednako šansi da propadnete. Ja kad sam bio mali ulagač sa 5-7.000 evra, ja sam tu svu robu, sve te pare gađao u jednu robu, u jedan projekat. Međutim, sada mi imamo 17.000 artikala, 5-6-7 država snabdevamo, imam investicije. Znači, ja sad uložem 10, 15, 20, 50, 100.000 evra na 10-20 strana. Nema koja logika da sve propadne, baš nema nikakve logike. To vam je kao kad kupite fizičko zlato, a prodate futures na berzi. Znači, ja u oba slučaja ne mogu da izgubim. Ili mi raste cena futuresa, ili mi raste cena fizičkog zlata. To hoću od vas da napravim. Da budete ultimativne mašine za pravljanje para.
Prosečna plata u Srbiji je medijana plata, prosečna vrednost je 550 evra. To znači da svaki drugi u ovoj sali od vas 200-ak ima zaradu manje od 550 evra mesečno. Verovali ili ne, manje. Međutim, pretpostavljamo da ste svi studenti. Ja kad pitam studente u Beogradu, je li vi studenti, koja je fair plata kad počnete sad da radite, svi se slože da im je fair plata oko 2000 evra. Kao, toliko mi treba da mi se nađe, znate, poskupao je Mac, cheeseburger, kondomi i tako dalje. Svašta je nešto poskupalo. Ako se biješ sa mnom, ne pobedi uvijek jači. Zašto je to bitno? Čovjek koji ima IQ 200, on je jači od mene. Ali ja mu kažem, ako se sa mnom biješ, ne pobedi uvijek taj IQ 200. On to kad čuje, on kaže, aha, imam šansu protiv Nemanje 8:2. 8:2. Bolje mi je, pošto sam već toliko pametan, da nađem nekoga ko će da se preda ili ko će da kaže da je slabiji. I onda on mene ostavi, ja ga pobedim u toj trci, a on pobedi nekog drugog. Zato ja u trci sa jačim ne pobedi uvek jači, jer on neće da rizikuje ni 20%. Jel shvatate pojentu? Vi to morate u sebi da isprovocirate. Prilika je okrutna boginja. Ona favorizuje pripremljen um, ona favorizuje priliku. Evo mi sad prodajemo rančeve. Kažu, lako mu ima rančeve na zalihama. Pazi kakva glupost. Što ti nemaš, nemam pare. Što nemaš pare, nisu mi dali. Nisu ti Salvador dali. Šta ti nisu dali? Pa pare je više nego vas, ljudi, ono to jasno. Evo Vlada Bakar, novčana masa, Vlado, 40% se povećala za 2 godine. Broj ljudi pao za 2%. Znači, prosječna glava ovde generiše mnogo više novca. Kao nemam pare za pokretanje biznisa. Mali mi bi, mozak je mali, nije biznis mali, čoveče Bože. Ako ste ikad učili algebru, algebru 2+4 - 3, ako ste ikad čitali bilo koju knjigu iz ekonomije, novčana masa raste, broj ljudi, znači para je više nego nas, kaže imam ideju, ali mozak je jedno sredstvo koje može sve da kreira, broj sinapsi je beskonačno veliki i još se utvrđuje kako raste i koliko raste. Kaže imam ideju, ja svi imaju ideju, ideja ne vredi ništa. Aha, znači pare vrede. Pare vrede još manje. Njih je više nego ideja. Para je više nego ideja, ljudi. Imamo 15 milijardi evra u depozitima, 16 milijardi evra u bankama na Avista računima. Samo Grci imaju više neplasiranog novca. To znači da je ova zemlja neiskorišćena od strane biznismena, preduzetnika i ljudi kao ja i kao vi možda. Znači, a čega ovde nema? Ovde nema ideja koje mogu da se sprovedu u datim okolnostima, pod datim uslovima, za datu cenu rada, u dovoljno dugom roku, 2, 5, 7, 8, 9 godina. Dovoljno dug rok je jako bitan. Ja sam prve akcije kupio 2009. godine. Na nekima sam zaradio i po 100 i po 200 puta. Google, Apple, Microsoft i tako dalje. Koliko se vas ovde bavi ulaganjem? 0, 1, 2, 5, dobro Vlado, vi se ne računate. Ali hoću da kažem, gledajte dugoročno, gledajte dugoročno. Pitanje na koje su mi svi Srbi odbili da neće da ulože, hoće li neko da zaradi 1% dnevno? Hoćemo mi na kojinima 500% preko noći, hoće na kladionici iz keca u dvojku 30 za sat i pol puta 30, a ja kao mu kažemo ćeš 1% dnevno, neću. Zašto Srbi neće 1% dnevno? Kaže malo moje, kaže mi ja 1%, kaže šta je to? Kaži me, kako šta je, na 100 evra imaš 1 evro, sutra pa prek sutra 102,11, pa onda 103,24, malo mi je. Međutim, prosječno vreme studiranja u Beogradu na fakultetu je 7 godina. Compound interest funkcija, 1% dnevno na 2100 dana, znate koju cifru dobijete? Na 100 uloženih dolara dobijete 14.000 milijardi. I niko neće da uloži na tu funkciju, na 1% dnevno, niko neće! Odlično, pobedili ste krivu, jedini ste u tome. Ljudi uglavnom neće, smatraju to kao inferiorno dobro, mala zarada, kaže. Drugi problem kod ulaganja, svi jure, kolika je zarada, kaže? 5, 6, 7, 10, 20%. Jel meni neko rizik kod ulaganja? Da li ste se ikad susreli sa rizikom? I da li znate da vrednujete? Evo, kolika je šansa da propade Military Shop? Kolika je šansa da propade NLB banka? Kolika je šansa da propade Ejniš koji je propao? Koji lepo zna kako da izračuna rizik svog ulaganja. Kolika je šansa kad kupiš stan za rentiranje da ga ne izdaš? Jel znate izračunate šansu? Ako to ne znate, vi niste za ulagača.
Odnosno, vi ste ulagač koji je rob okolnosti, najčešće srećnih ili nesrećnih okolnosti. Jel me razumete? Nemojte da plasirate novac ako ne znate približno da mu izračunate rizik, da se obezvredi investicija, da imate negativan prinos, bilo da je negativan nominalno ili suštinski kroz inflaciju. Imate kamate na depozite, u Argentini su sada 200%, u Rusiji su 40%, u Turskoj su 72%, ali inflacija je preko toga i sve ti pojede. Jel mi shvatate? Zarada od 7% godišnje, je to mala ili velika? Ja sam u jednom intervju rekao, obožavam rizične zarade. To najviše volim u životu, ali za mene je rizična zarada 15% godišnje. Ja rizik volim na toj brzini. Sve preko toga meni privlači rizik koji ne mogu da kontrolišem. Privlači mi reketaše i mafiju, privlači mi projekte koji mogu da uspeju na bazi srećnih okolnosti. Neću uopšte da se bavim time. 5% je bezrizična kamata u Americi, na dolare 6,5% u Srbiji. Za mene je ekstremni rizik prinos koji je godišnji 15%. Military Shop kao grupa generiše dividende od 5 do 9% kako koje godine. Znate li šta je 2%, 1% godišnje? Kako vam to deluje? Ispod časti. Vi koji vam deluje ispod časti, vidi se da ste sirotinja. Baš taj reč koristim, volim da vas vređam, da vas probudim. Kad ostarite, nećete imati ni para, ni vremena. I daćete loš primer svoje deci i unucima. I najverovatnije će oni to isto da budu, jer deca uče po modelu. Da razumete? A od koga će oni da uče? To samo od vas zavisi. Da razumete poentu? 2% je 2 miliona ako imaš 100 miliona. Za mene je 2% 2 miliona. 1% je 1 milion. To je oko 10.000 dolara. Vi kojima je vam malo 2%, vi imate nulu. To ona priča se sagio da podigneš 5 dinara. A kao ja sam za 5.000 eura? Pa to nećeš nikad naći. To na platosu nećeš nikad naći. A prilika te testira, ona gleda kako se ponašaš na malim skupovima, na malim tribinama. Ja sam bio zanimljiv predavač prvo peer to peer. Na fakultetu, u kući, i onda sam se širio. Nijedna velika priča lično nije nastala, ali kao bum, rodio se veliki. Niko se nije rodio veliki, nijedna banka nije nastala velika. Sve je nastalo malo. Investitor, on nosi biznis u prefrontalnom korteksu, u novom mozgu. On racionalno i hladnokrvno donosi odluke. Te, ne te. Binarno, nula ili jedinica. Ima struje, nema struje. Jel' okej? Okay? Svi vi koji nemate pare za pokretanje biznisa, ili ste neinformisani, ili ste de facto glupi. Jeste. Zašto? Deo da li ste glupi, možete i da se testirate, pa eto možemo da vidimo čije veći, ko je u pravu i tako dalje. To za to glupi ne glupi. Meni je lično sve jedno ko je koliko pametan i čije koliki, ali glupo mi da umreš da ne znaš gde si, glupo mi da ti nisam rekao, ne volim da prećutim, razumeš, kamen imam u nozi. E, ako nemaš pare za pokretanje biznisa, uopšte nije do para, ne vredi ti projekat, nisi se obratio svima, da li iko ovde zna koliko banaka ima u Srbiji? Manje od 200, jel, a više od 2. Znači, da li ste čuli za fondove inovacione, razvojne, da li ste čuli za fondove koje ulažu u start-up, investicije? Brate, predstavite, nisu vam dali pare, loši plan. Para ima. Imate Omorika fond, ovaj, MTS-a, imaju 500 miliona eura, raspodeli su s tom, kaže, nema projekata, niko se ne javlja. Ali kukate, nemate para za biznis. Ne, para ima, nego vi nemate ideju, ili vam ne veruju. Meni dolaze, kaže, jel hoćeš da uložiš u moj, kao, vi napravite biznis plan, dođeš kod mene, ja kažem, neću da uložim. Ti kažeš, jebi ga, to neću da uložim. A što si zapitao što neću da uložim? Ja koji 20 godina ulažem, neću u tebe da ulažem. Ja sam ulagač. E sad, što neću u tebe? Neozbiljan si, nemaš navike, nisi se sredio, nažvrljao si biznis plan, ne pišeš kvačice, koristiš reči koje ne razumeš, bahat si, nisi uporan, nemaš reference, nemaš obrazovanje, nemaš ništa. I kažeš nisi uložio, izvini, a što će? Ko je uložio u to? U to neće niko da uloži. Ne možeš da odustaneš kad te jednom odbiju, idi dalje. Prosječan čovek u Srbiji, koji zna, koji traži pare, nikad u svom životu nije obišao sve banke i fondove. Ni jednom, nikada. Nikada ni jednom. A ja, pošto sam uporan i pošto se trudim, ja sam uspeo, Vlado, slušaj, nećeš verovati, od jedne banke sam uzeo kredit po 3% u dinarima i uložio u drugu po 8,5. Prošle godine.
dali su mi 10 miliona na risk free, pošto su mi bilansi u firmi bili takvi da sam imao veći promet, dali bi mi više. I ja sad samo na razmeni love imam 5 miliona, na 10 imam eto koliko, 5%, 4-5 hiljada evra godišnje na 3-4 godine. Ali ja sam obišao sve banke, čekao sam priliku, čekao sam nedelju štednje, čekao sam ovu banku kad imaju viška novca, čekao sam ovu kad imaju manjka novca. I koordinisao sam, i pratio sam, ja sam lovac na prilike. Gadna osobina, ali nije monopolizovana. Šta to znači? Pa ni vama ne brane. Dnevno dobijem 100 pitanja kog brokera da uzmem. Ideš na sajt Berze, tamo su svi upisani. Jel okej? Okay? Jel masonska tajna? Nije, piše, javni podatak. Jel okej? Okay? E sada, kažu lako je Nemanja, on se rodio tamo, lako je Vladi, lako je Luki, vi ste u prvom redu, pa vi ste ovi sa vezama i tako dalje, lako je vama. Znate li vi koliko je veliko Sunce? Zamislite ga. 1000 puta je manji Saturn. 1000 puta. Tačno 1000. Zemlja je tačno 1000 puta manja od Saturna. Tu mi obitavamo, planeta Zemlja. Zamislite Zemlju. Sad zamislite jedno zrno peska na veličinu Zemlje. Veličina zrna peska sa Sardiskog drugog prstena i veličina planete Zemlje. Jel možda zamislite? Šansa da se baš vi rodite odnos Zemlje prema pesku. To je verovatnoća da vaš tata nađe vašu mamu. Puta intimni odnos, puta zna za čeće, jajna ćelija, puta šansa ona braća koja nisu ušla, a listu letela. Da, svima je smešno, ali hteo sam da kažem da ste odavno već svi posebni. Samo mi izgleda to još niko nije rekao. Nemoj da budete poraženi civilizacijski. Šta je to? Prosječan Srbin osigurava auto, ali ne osigurava život. Ja sam radio istraživanje zašto mi ne plaćamo polisu osiguranja. Moj zaključak je, u zdravlje ne ulažemo, a to je osiguranje, hrana, spavanje, sport, jer smo ga dobili besplatno. Ko vas ulaže u zdravu hranu? Ko ima osigurano životno osiguranje? Za povredu, no, ok. Ja imam se. Ali, vidite, ali to bi trebalo da bude moje pitanje, ko da sam rekao ko pije vodu, pa ko kakav glupak. Najčešće 90% ljudi se ne bavi tim uopšte. A svi osiguravaju kola, luksuzne automobile, svi imaju kasko osiguranje. A kasko jedino možeš da pobediš ako napraviš totalnu štetu. Kad ti je šansa za smrt najveća. A život nisi osigurao, a osigurao si kola za taj slučaj. Pazi koja besmislica! I ti si kao pametan. Vi ste pametni, jel tako? U Americi vam definišu imovinu, šta radite i reči koje koristite. Čim zineš, oni znaju iz koje si klasi. Tamo je sve klasirano. Šta meni još pišu? Kaže, daj da pročitam neku knjigu, pa to kao, ko ti to malo, kao da pričamo o toj ekonomiji. Ja rekao, kako mislite to malo, pošto ja kao volim mnogo da pričam, pa mi glupo kad kaže malo, pa to kao malo ono, malo ovo, koja je to knjiga baš? Ja rekao, ali ja sam pročitao 1000 knjiga. Kaže, laže. Znao sam da laže, sad imam i dokaz. Međutim, ja 20 godina čitam knjigu nedeljno. To je tačno 1052 knjige, sa spiskom. Ako hoćeš da imaš moj fond reči, moj vokabular, moje fenotipe, eksklakaciju, melioracije, pejzažnu arhitekturu, ne znam nija, šikoku, pročite 1000 knjiga i imat ćeš. Ja nisam mogao to plug in, plug out, it takes time. Ali nema konkurencije u smislu, ja sam to pročito, svi mogu. Znači, nije ekskluzivno kao sad, ja sam stigao prvi, pa svi stižu drugi. Svi mogu da budu prvi. Biznis, što je više milionera, veća je šansa da neko bude dvomilioner, stomilioner, petromilioner. Samo glupaci, kumunjare, lopovi, bitange misle kad ovaj digne skupu kuću da je ukrao od ovih drugih. Da kao, skinu mu se kao višak vrednosti. Vi kad dignete u Nišu neki dvorac, neko, zamisli, evo vi mi delujete čovjek za dvorac. Vi ste. Prvo plaćali ste radnike, plaćali ste majstore, bolja keramika, onda cena stanova raste okolo, cena zemljišta, pa onda ovaj, pošto ekonomiju vode igri i pohlepa i zavist. Čekaj bre, što oni bradonja da ima tamo, em je čorav, em je manje zna od mene. Hoću ja, hoću zgradu, hoću penthouse. Znači, i primjerom ugledanjem i rastom cena nekretnina okolo. Komunjare su ukinule kapitalizam jer su mislili da ljudi koji imaju nešto dobro da su uzeli od ovih koji nemaju. A praksa u svim razvijenim zemljama je, ovi nemaju jer se ne trude, ne rade, nisu dovoljno vredni, agilni, nisu uporni ili ih to ne zanima. Ima ljudi koji biznis i bogatstvo ne zanima. Ja se njima ne obraćam. Ima jedan slajd kasnije, vidjet ćete ko će sigurno biti milioner, jer ovde za prebacivanje. E, još jedna stvar,
Ne zamerite mi, nisam nikakav šovinista i balkanac, ali vidim ima dosta devojaka. Ko je pametniji, muškarci ili žene? Evo ovako, muškarci su pametniji. Samo malo, da preciziram, inteligentniji. I to nije moje mišljenje, to je podatak kao gravitacija, jel okej? Okay. Drage dame, mi smo pametniji, tako je kako je. To. Okej. Okay. E, ali idemo dalje. Slušaj sad ovo pitanje. Ko je gluplji? Drage dame, ako ste nekad sreli muškarca koji je glup, to je zato što mi stvarno jesmo glupi. I to je isto naučni podatak. E sad, zašto je to tako? Postoji nešto se zove raspored inteligencije. To je na Gaussovo zvono i kriva. Muškaraca ima zvanično mnogo više u poremećajima, mongoloidima, retardacijama, debilizmima i kretinizmima. To su medicinski nazivi za ljude sa niskim stepenom inteligencije. Znači, nas statistički ima mnogo više ovdje i statistički nas ima sa IQ-om preko 120, 30, 50, 200. Statistički. Zato su muškarci i gluplji i pametniji. Okay. A žena ima mnogo više u srednjem skupu, na IQ-u od 90 do 110. 100 je prosjek. Iako je najinteligentnija osoba na planeti je žena, trenutno. Tako da eto ima za svakog po nešto. E sada kažu, lako, bravo, ovi su inteligentni, oni će da budu milioneri. Neće. To vam je ono grčko prokletstvo. Šta je problem inteligencije? Inteligencija, ona traži prečicu. Inteligentni ljudi pate više od depresije, od apresije. Inteligentni ljudi su lenji. Inteligentni ljudi su freelanceri. Freelancer ne može da napravi sistem, ne može da napravi dinamiku. On je kampanjac, on izgubi trku na vreme. Trka života i biznisa nije trka na IQ, već trka na upornost. Danas trebaš da pobediš dosadu, a ne težinu. Neko ko je inteligentan, on se samo zabavlja. On na foru zaradi 1000 evra, radi sat vremena dnevno. I on nikad neće milijona zaradi, jer to ga smara. On bi morao 7 sati dnevno, ali to ne vredi toliko. Inteligentni ljudi vam nisu konkurencija za milijonera. Jel' shvatate? Klasični IQ ima negativnu korelaciju sa milijonerima. Znači, što ti je veći IQ, statistička opšta šansa ti je manja da postaneš milijoner. Jel okej? Okay? Olakšavajuće. Za sve koji misle da to nisu. E, gde se prebacuje ovdje, izvinite? U redu. U redu, ovo je moj biznis, ali o njemu danas nećemo uopšte da pričamo. Kako sam prodao sebe? Zašto sam upečatljiv predavač? Šta ja mislim da je bitno u nastupu prezentovanju? Odelo, to je više od odeće. Brand, marka, stil, znači ja sam se opeglo, imam belu košulju, čist sam, delujem uredno, lepo ulazim u banke, u ministarstvo. Ne moraju svi da nose odela, ali svi trebaju da imaju neku uniformu za svoj tip posla. Odelo znači da si sistematičan, da si dinamičan, još ako si obrijan, da si sređen, da si isfeniran. To daje jasnu poruku da si ti takav inače, ne samo u odelu. Čovjek koji nosi odelo vrlo verovatno usisava auto, pere redovno, vrlo verovatno ga servisira, namješta krevet i deci govori da je to vrednost. Jer ne mogu ja da nosim belu uštirkanu košulju, a sin da mi se valja u ćebićima koji nije namestio. To je nemoguće. Zato odelo je više od odela. Jedan od mojih razloga uspeha, ja sam uvek u odelu. Štedi mi vreme, više mi veruju. Pretpostavka je da vas ne lažem, ali nekoga trebaš minut, nekog 12 minuta da ubediš. A time, šta je problem s vremenom? It's no refundable, no renewable. No matter how much money we have, we can't buy more time. Odelo mi produžava život, jer manje vremena ubeđujem i kupce, i prodavce, i prijatelje, i neprijatelje, sve. Reč! Reči su tekst, font, stil, slang, knjige vam pomažu u tom, iskustvo, narativ. Imam predavanje u Zagrebu, tamo moram malo da se naoružam drugim, malo da me bolje prime, jer me shvatate. Znači, ja za svaku ciljnu grupu imam različit vokabular. Procenim koju publici, definišem prosječnog slušača, polno, rasno, imovinski, i ja prilagodim svoj narativ za to, da biste me bolje razumeli. Ja mogu da pričam rečima da me ne razumeju. Možemo da pričamo o finansijskoj analizi, o derivatima. Ljudi ne znaju šta su derivati. Eksponencijalna funkcija. U berzi, ne u matematici. Dvojni integral. Čuli smo ovu slučaj matematiku. Za slučaj da je nisu prepisivali. Znači, reči koji koristite povećavaju vam šansu za uspeh. Šaljete jasnu poruku do prijemnika.
A ja sam prodavac, prodajem sebe, prodajem robu, prodajem svoj fond, prodajem ulaganje, muvam ribu, muvam ženu, muvam menadžere, regionalne, dogovaram se oko svoje provizije. Treba vam odgovarajuće reči. Vi koji nemate reči, nije vas Bog kaznio, niste se trudili. Kažnjeni su oni što se nisu rodili. Energija. Ovde sam skupio 100 poena. Ja sam rođen energičan. Ali, ima tajna. Redovno spavanje, ustajanje, šetanje, plivanje, zdrava hrana, to je ona koja je dosadna, jeftina i bezukusna. Tajna je zdravlja. Čisto da znate. I nemojte mi reći nemam para, kad su sve salate u Beogradu ispod 100 dinara kilo i obično ti se ubuđa, ne stigneš i da je pojedeš. Ovaj, toliko malo košta. Znači, energiju morate da imate. To je čovjek koji donosi osmeh. Čovjek koji ima energiju, on nosi biznis koji je energičan. U mene hoće svi da ulože. Meni banke sad daju pare, ne trebaju mi pare. Ima na zalihama preko 100 miliona u robi. Pare mi ne trebaju. Znači, vi ste nema pare, a meni ne trebaju, a jure me. Ja sam već kupio robu koju sad pokušavam da prodam. Znači, svah, a banka kod Vasića ima 100 miliona koju nema kome da da. A ovi kažu nema para. Pa nema za tebe. Jel ne može ili ne možeš? Šta? Znači, energija vam povećava statističku šansu. Svuda. Emocija. Moja i ka vama. Znači, moje emotivno stanje. Ja sam danas vrlo verovatno vidno raspoložen, ali sam se spremao, fokusirao, da budem fri, da me neko ne iznervira, da me neko ne prese, da dođem raspoložen, da mogu da se otvorim, da mogu da iskoristim kvalitetne reči, da mogu ovde bez treme da hodam. I ako bi sad hteo nešto vama pojedinačno da kažem, ja moram da vidim kome mogu da se obratim. Evo, vama mogu, vi ste... Dukađija, slušaj pre šta ti pričam. Moja ličnost je jaka leva, jaka desna strana, sredina malo slabija. Svako ima neke prednosti, svaki tip ličnosti je superioran za neke stvari, za neke biznise. Ja mnoge delatnosti ne bi mogao da obavljam neuspešno, nikako. Ovu mogu, pa nju i radi. Znači, emocija je božanska moć koja u sebi prepozna i u drugome i onda gađaš te ljude, gađaš te biznise, gađaš te banke. Ja sam iz Sarajeva, ja kad vidim nekog da izgosne u banci, ja mu kod njega ide, gde si zemlja? On kao, izvolite, odakle ste? Ili vi sad odete u Beograd pa sretnete nekog iz Niša ili nešto, znači odmah se poistovetiš s njim. E, a zamisli na nivou emocije da se poistovetiš. Tajming! Treći džoker, tajming, znači odelo, emocija, energije, tajming je četvrti. Moli njegovu, koje je vreme da vam priđe? Pitate, pojedincu, biznisu, firmi, prilici, banci, ulagaču. Tajming je s dve strane, kad sam ja u vremenu spreman, raspoložen. Ja sutra da je ovo predavanje, ja ga ne bi držao. Ni za kakve pare jer nisam tu. Znači, bitno je da je danas. A vaš tajming sad ako bih hteo nešto da vam uvalim, prodam, zavaljam, da vas mobilišem, motivišem, opijem, ja bih morao da vidim, aha, čekaj, mi sad u e-commerce-u kad gađamo reklamu, mi gledamo kad se puštaju plate, na primjer. Lepo je kad legnu plate u Srbiji da mi tad idemo sa reklamom, jel okej? Okay? Eto, to je taj tajming, ali to razmišljajte o tajmingu šta god da radite u biznisu. Zašto utičati na ljude generalno? Zato što u životu dobijete ono što zaslužujete. Ne, ne. U životu dobijete ono što ispregovarate, ljudi. Zato morate da utičete na ljude. Plata je stvar dogovora. Potpuno je nebitno koliko vrediš. Ispregovare više. Statistički se pokazalo da 9:1 pobeđuju bolji pregovarači, a ne bolji znalci. Veština ja mogu da predstavim vredi mnogo više od ja znam. Ece homo vredi više od homo eruditus. Tako je kako je, ni meni se ne dopada. To se zove dokvalifikacija, prekvalifikacija, nove veštine, novi trendovi. Znači, dobit ćete ono što ispregovarate. E, sada ima ovaj deo uticaja na ljude, pošto smo ovde limitirani s vremenom, opšti filteri. Milioneri. Svet je nemilosrdan prema muškarcima, ne znam da li znate. To sam saznao kad su ćerke ušle u pubertet i kao koji je vaš tip sunceti kad su počele da nabrajaju. I kad Tatjana smisli sve reči za koje nisam ni čuo da postoje, kao opis muškarca, onda je Natalija dodala još 5-6 komada iz nekog rečnika. Kao, mislim, to mi se sviđa, mislim, kao to. Komad su da to iz neke knjige i si čitala prepis Boga Apolona, ne znam šta si radila. Okej, znači svet je nemilosrdan prema nama muškarcima. Sve moramo da radimo, gruba neža, uspešan, u fit formi i tako dalje i tako dalje. Žene, znate kakve su nekad bile? Nosile pištolje, čuvale kuću, sad je vrlo slično vreme, s tim što morate da preuzmete svoj život u svoje ruke. Jer ima nekada misli da je diskriminisana polno.
Ne, ja nisam sreo žene. Imate žensko preduzetništvo, ženske fondove. Žene su emocionalno inteligentne, imaju mnogo više šansi da uspiju od muškaraca u bilo kom biznisu. Međutim, koji je problem kod žena? 100% žena preduzetnica hoće da idu tri delatnosti. PR, mediji, digitalne mreže i nešto što je sa vokabularom. I onda it's overcrowded. 95% njih ide u... I onda mnogo žena i onda kažu ja ne idem. Jel znate neko uspešno preduzetnicu da prodaje dugmiće? Da radi poljoprivredne proizvode, ono u kaljačama da ide, da sakuplja sekundarne sirovine, da se bavi izgradnjom stanova, ne rentiranjem, kao ima elektroenergetskog efekta, ne, da je onaj izgrađivač, da zna neko neku nišu. Ja ne znam jer. Evo ja se bavim. Desetka, ali koliko vas se ne bavi žena tome? E, vi imate ogromne šanse polu da pobedite te kolege muškarce u biznisu gde je vaš pol deficitan. Ali okej? Okay? Kad je najbolje vreme za biznis? Uvek. Prosječan start-uper u Americi, šta mislite koliko ima godina? 22, tako? 49. Ha, ha, ha. To je statistički podatak, nije moje mišljenje. Kapirate? Znači, ja sam klinac, ja mogu da propadnem, ono što mi se nikad neće desiti, pa opet da počinjem još 7 godina i da budem tek u proseku. A ja lično znajući sebe, ja sam spreman da idem do kraja skupa. Mene bi zanimalo koliko najstariji start-uper ima godina. I da kažem, idem da ga pobedim. To je moj motiv. Kada pokrenete biznis, bolje odmah. Ima jedna zanimljiva knjiga u Americi, Millionaire Next Door. U prevodu moj komšija milioner. U Americi najveći broj milionera je onaj koji ima najduže radnih sati u životu ostvari. I dokazali su jednu zajedničku osobinu za sve milionere. Samo je ta zajednička. Imaju iznad prosečan radni sat po godini, kako god po danu, u odnosu na druge stvari. I u toj grupi je najveći procenat američkih milionera. I to je empirijski podatak, nije mišljenje. Zapitajte se zašto je to tako. Da li je moguće da ta najrazvijenija zemlja, da su oni toliko glupi, znači. Ne znaju da rade kratko, pametno, pa to toliko besplatno, znači. Ne znaju da spoje Thanksgiving s 1. majom vikendom i sa Đurđevdanom. Kakvi debili, znači. I da I onda ne znaju to da skaliraju narednih 20 godina tako. Stvarno su glupi, popali se na mesec, a ne znaju gde su zaprešići. Aleksinački rudnici im nedostaju na mapi sveta. Ja. I Bavarsko jezero. Kad smo kod rizika, za mene je rizično sve preko 15% godišnje. Prosječan Srbin kod mene kad dođe na finansijsku konsultaciju, pritom prosječan Srbin koji ima lov, on kaže, kad mu ja kažem, ja mogu ti zaradim 15-16%, bo ja sam mislio ti to 100%, ću reku, si ti realno. Ja mu kažem, da li mi znaju sad vama se obraćam? Planeta u rastu bogatstva i prirasta raste 2-2,5% kako koje godine. Planeta Zemlja, to je opšti prosek planete na kojoj mi živimo. Prosek je bitan da znaš gde si levo ili desno. Amerika kao najrazvijenija zemlja raste 3,5-4,5%. Zavisi da li su stagflacije, slamflacije, inflacije, ratovi, ciklusi, recesije, progresije. 4-5% Amerika. Google kompanija, in Google they have the highest average IQ in the planet. Najveći prosječni IQ zaposlenih je u Google. Ako neko ima kvalitetne programere, to su oni. Google raste 7,5% prosječno godišnje, verovali ili ne. Šta tebe kvalifikuje za 100% godišnje? Šta ti nudiš? I ja sam 15% preobećao. I ja sam se prefleksao, što kažu u Hrvati. Fleks je ovdje. Znači, šta tebe kvalifikuje da ti zaradiš više od Google? Koj si ti đavo? Šta ti to znaš što ovi ne znaju? Šta ti to znaš? Koje je tvoje iskustvo? Evo, ti kao ulagač. Rekao sam ti prosječne cifre, najveće firme, najveće tržišta, najbogatije zemlje. Šta ti? Šta ti znaš ko on to ne zna? Pa ćeš ti to tako da radiš. Šta ti to znaš? Znači, ovo je da se zapitate šta znate i da li uopšte znate. U Srbiji mi imamo ulagača na berze, možda pogrešim za koju hiljadu, između 5 i 10 hiljada ljudi. Znači ovde 95% populacije uopšte ne ulaže novac. U Americi 70% ljudi sa višom i sa višom školom i sve preko, 70% ljudi ulaže u berze. Znači prosečno ulaganje per capita u Amerikancu u paritetu kupovne moći je preko 100 puta veće od ulaganja Balkanca. Preko 100 puta. I kako vam to deluje kao analiza? Šta mi to znamo što oni ne znaju, pa mi ne ulažemo? Znate vi nešto što neki Amerikanac ne zna? On je glup pa ulaže, a mi nešto znamo, pa zbog tog znanja mi ne ulažemo. Evo? Šta mi to znamo, pa mi ne ulažemo?
Prednost muškarca, jel pol? Nije. Nigde ga ne koristim. Snaga? Možda kad otvorim laptop pa izdominiram s bicepsom. Edukacija, kod mene na ekonomiji 7% je bilo muškaraca. Ne znam koliko je kod vas, nisam siguran, žene su edukativnije. Zakon isti, obučeno pravo se nigde više ne primenjuje u Srbiji. Znači, ovo je slajd za dana. E, ali nekad se spržiš. Odvajte vreme, ali nekad se... Neko ko radi 5 dana, 8 sati, ovo nije slajd za njega, on je neiskorišćen. Ali okej. Okay. Znači, odvajte vreme za šetnju, sport, preglede medicinske, porodicu, prijatelje, ko šta ima. Šta se u životu? Ekstremno bitno. Žrtva, naš drugi je kriv, mene su otpustili. Jeste čuli ikad da je neko bio najbolji radnik da su ga otpustili? Jeste čuli ikad da je neko bio prosječan radnik kada je otpušten? Nikad. Otpušteni su isključivo najgori, najleniji, oni što kradu pare u firmi, oni što kradu vreme u firmi, što kradu robu u firmi. Mi te otpuštamo. Znači, kogod ja imate nekog u komšilku koji je otpušten, on je bio najgori tamo. Žrtva misli, mene su otpustili. Kao, ne voli me šef. Ali on je moralno neutralan. On je otpustio najgore. Šta si u životu? Žrtva ili pomagač, posmatrač, učesnik? Svako nek nađe svoju životnu funkciju. Ko je šta je? Bogati i iskusni, jeste se sretali nekad s tim? Šta se dešava kad se sretu bogati i iskusni? Iskusni je neko ko ima mnogo referenci, koji je mnogo prešao posla i upoznao, prevršio. Ja sam istovario desetine kamiona robe, izdao 200-300 hiljada faktura lično, prevrteo, znači ja sam iskusan u poslu. A šta se dešava kad se sretnu bogati i iskusni? Sretnu se i na kraju bogat, ovaj, iskusni ode sa bogatstvom, a bogati ode sa iskustvom. Znači, svi koji ste nasledili lovu, od roditelja, baba, deda, od tekuna vaših roditelja, koji ima takvih kriminala koji ste zaradili, vi ste bogati. Ne piše vam se dobra stvar. 2025. nasledstvo je kao urođena mana za te ljude. Svi znate kako se ponašaju raskalašni sinovi i ćerke, kako ne uče ništa, ne trude se, nisu dinamični, sistematični i tako dalje. Nemojte da vam, da vam stvari budu prokletstvo. Softline, kune vam se Bogom, što bolje živite, mekaniji ste. Mekaniji nije samo nežna mu koža. Muškarac, on za porodicu mora da može da gori u paklu. On za to mora da bude spreman. A mi danas imamo muškarce sa hidriranom kožom, da ne izgori na suncu. Jecem novo. Evo ja za porodicu idem upakao da gorim. Kakva bre krema, kakvo sunce. Prvi put sam čuo za reč hidrirana koža kad mi je drug rekao da on to koristi. Šta znači to? Krema za hidriranu kožu ovde je koristi. Da mu bude meka koža. E sad, zašto je to loše? To je soft muškarac, to je soft life. Problem je što on gubi sinapsu na glupost i onda ga ja pobedim na diskontovanje novčanih tokova. Na kamati i na kamati. Znam koliko ima banci, znam kad je ne bira štedi. On je to vreme uložio u soft skin, u soft skin, ok? Vreme je za dijetu. Vi debeljuce, vama se ne obraćam, umrite debeli. Okay. Ja sam smršao davnih dana kad sam pročitao da ne postoji debelo, a dugovečan. Ne zabeležen slučaj. Smojete se, znači debelo, a dugovečan ne postoji, ok? Ako vas to ne motiviše, ništa neće. Ali nije vreme za tu dijetu. Vreme je za digitalnu dijetu. Telefoni, miopija, to se zove termin internet miopija. Za slučaj da niste čuli, to su ljudi koji su opijeni slikama, bojama, zvukovima, informacijama na telefonu, na laptopu, na tabletu, na onome, na ovome itd. Danas da bi uspio, 2024. 2025. godine, naravno da je bitno šta radiš, a za mušku ekipu i za sve druge još je bitnije šta ne radiš. To su takozvani do's and don'ts. Stvari koje muškarci, ja sad iz svog pola pričam, pa njima, za mene je on uvek kriv šta god da se desi. Prvo, nema pornografije na internetu. To vam jede energiju, testosteron, mišićnu masu, koštanu srž, dušu vam uzima. Gotovi se, ne možete da uspete ako ste naučeni. Igrice morate da banujete, drugare ble jače, ništa vam ne doprinose, traće vaše menadžersko, milionersko buduće vreme i savete od rodbine koja ništa nije postigla u svom životu.
Verujem da vas mnogo vole, ako hoćete da dobijete medicinski savjet, idite kod lekara. Ako hoćete građevinski, idite kod građevinski. Ako hoćete da budete milioner, valjda logično pitaš milionera. Mene pitajte kako da smršate. Mene pitajte kako nešto što sam uradio. Nemojte da mi pitate nešto što ne znam. Baba, mama, tetke, ne mogu da vas savjetuju jer ne znaju. Masa njih je, znači, neiskorišćeni potencijali su ogromni kod nas, jer ljudi slušaju, mi smo svi mater, familija, rodbina, ono ovo, kao nemoj, oni misle. Jel, oni nemaju mozak. Za to. Oni misle, ali koliko vredi to mišljenje? To mi je kao sastojci i čorba. Ne veđam nikoga. Moji roditelji su lekari, oni ne znaju ništa o biznisu. Nemoj da ih slušaš. Ja ih nisam slušao. Znači, o toj dijeti pričam. Kidaj se, brane mu, jel tako? Zabrana rada vikendom. Kao njega prebiju palicama kad ostane duže na poslu. Kidaj se na poslu, kući, u teretani, sve pokidaj, ti brane bre čoveče. Jel brane neki, ima neki zakon, nemoj. Nemoj kao, pretrčiš. Jel ima neki zakon? Nema. Traženje krivica, svi su skloni, jel tako? Motivacija. Koga pare motivišu, to je prvi stepen motivacije. Imate ljubav kao motivaciju. Najviše mogu da postignu ljudi koji su self-motivated. Ja ne volim da motivišem svoje ljude, radnike, zaposlene, vidim to kao wasted times, ali ulažem vreme da nađem ljude koji imaju taj gen samomotivacije. Koji su veseli i motivisani unatoč problemu. U slučaju prodavca, motivisan je prodavac koji 11. put ide nešto da prodaje. Apropo vaše muške motivacije, koliko vas je prišlo istoj devojci 7 ili 8 puta? Za redom. Ne isto da, nego ajde, ima neki muškarac? Pa nema. Svi ovdje. Ili nema, ima, jel? Ok, zato ste oženjeni. To je to. Žene najviše, kaže, šta to žene vole? Ti kad si up, a isto i sa prilikom, ali evo malo da se našalimo, pošto je kasno, sve je teško, znači, sve razumem. Kaže, kako žena precipira muškarac? Mislite gde ste vi? U 95% slučajeva svi kažu ovde. A ja kad ih pitam šta radi i koliko radi u mojoj glavi, je to underemployed čovjek. Kao, znaš, on misli da se trudi, ali u stvari ne trudi se. Psihologija životnih pobednika. Slikajte slajd. Ko su životni pobednici? Uspješni i srećni, to sam ja. Ljudi koji zacrtavaju ciljeve koje ostvare, šta god da je. Pušenje, devojka, težina, posao, radna navika, osnivanje firme, uvoz robe, učenje veština, jezika, poštovanje, ja sam okej, ti si okej. Duboko poštujem sve ljude koji nisu kao ja. Ne meša mi se u posao, neću ni ja tebi. Budi levičar, radi jedan sat, pusti mene da ja teram svoju priču. To je ja sam okej, ti si okej. Nikoga ne zovem da radi 12 dana, 6 sat, znači ne znam. Nađi svoju istinu, budi u mentalnom sustavu, ja sam okej, ti si okej. Realnost najbitnije. Ja imam realističnu sliku o sebi. Ja znam šta mogu, šta hoću i dok li mogu da oddopljunem, da dosmislim, da dobacim. Pod dva, imam realističnu sliku o drugima. Moji menadžeri, moje banke, moje kreditne sposobnosti, ljudi, resursi moji, vreme. Ja sam realističan u okruženju. Imam realističnu sliku o svetu. To znači u Srbiji možda zaradiš 100 miliona, ali ne možeš 10 milijarda. Ne možda budeš 10 deca milijaner u Srbiji, malo je ljudi. Znači realističnu sliku o svetu, o svom okruženju. Vidim da je još neki zanimljiv znanje, blind luck. E, ima još jedan eksterno bitan. E, ovaj. E, ovaj slajd sam rekao na početku. Još 5 minuta. Ne, šeli ovo, znači mu da glasam. Da. Evo ovako, ko ove tri osobine ova ispoštuje, ima šansu 100%, pazite, 100% šansu da u Americi zarađuje 10 miliona ili preko, u Srbiji ima šansu da bude milioner ne sutra, nego ako ide na tom putu, on će 100% biti milioner u 22. 42. 52. 100%. Idemo redno. Energija. To je da se predstaviš, govor, pristup, odnos sa ljudima, da se neko smeje, da... Znači, bitno je da nasmevaš ljudi ili jel ga uveravaš ili ga ubeđuješ. E, bitno je, vrate, jedno je beda, drugo je vera. Znači, bitan je taj odnos sa celim okruženjem. To je ta energija koju ljudi imaju, nemaju. Svi koji nemate, gledajte kako da je izgradite. Kakav govor tela, govor reči, pristup prema ljudima. Taktilnost, vređanje, versko, polno. Ja sam malo bahat ovde vređam, ali to je da me brže čujete. Samo zbog toga, znači. I to je deo nastupa, isto. Pa kad ćete me upatiti, pa i nekako kaže baš je grup, to je brate tam sad. Znači moraš da imaš energiju. Puta! Inteligencija.
To nije samo IQ, to je pamet, knjige, volja, skillsovi, mindset, čitanje knjiga, reference, radno iskustvo, životno iskustvo, pitati starije, pitati uspešne, gledati podcaste, radove, istorije, biografije, memorandume. Vi koji ulažete na berzu, koliko ste vi pročitali finansijskih izveštaja? Zna neko šta je 10K? Ni 501K račun, niko nikad nije čuo za to. A hoće budu milioneri, jel' tako? Znači, pamet, edukacija, volja za nešto i sposobnost koja se uči kroz vreme. Puta integritet. Po mom iskustvu, koje je ogromno, 99% ljudi padne u ovom polju. Sa energijom, dobar broj ljudi ima energiju. Znatan deo ovo ispuni, ali ovde svi padne. Ja nisam pao, zato sam to što jesam, da znate. Ali ovi što imaju potencijal, a ne uđu u milione, pali su na integritetu. To je po... Sve ovo važi dugoročno. Znači, ne ja sam sad su, treba stalno su da budiš. Pouzdanost, koliko si accountable, reliable, za sve, za ljude, za direktora, za šefa, za sebe, za državu, za kupca, za dobavljača, za priliku. Prilika je okrutna boginja. Poštenje, zakona, tržišnih zakona, zakona države, da li lažeš na, na mesu, na, na slanini, na godini, roku, na svemu. Poštovanje ljudi, uvažavanje, zakonitost, integritet, krađe, nameštanje. U Americi puni zatvori menadžera, svi su frizirali izveštaje. Mnogi su otišli po zatvorima. Kod nas se to nagode, mi smo takva zemlja gde se oni ponovo vraćaju u biznis, a to tamo nije moguće. U Americi svi koji su, su potencijalno su pali na ovome ovde. I kod nas padaju tu na stranu što kod nas padaju nove. Volio bih da memorišete ovaj slajd i da se pravi. Ako ovo poštujete, eto gledajte sebe na 10 godina. E sada, ako ste medicinska sestra ili security guy, a sve ispoštujete, a niste uspeli, znači vi ste, profesija nije takva, morate da budete biznismen. Prodavac, trgovac, da imate biznis, neki vaš biznis, znači to je slajd za ljude koji su na biznisu, koji, ali ne na bilo kao, maser ovo džabav, on maser, on rad prodaje sad za 50 euro, ne može se obogatiti. Ima broj, fiksan broj masaža i to je to. Znači biznis mora da bude moguće da bude milionerski. Pa puta ovo i 100% postajete milioner, pazi 100%. Samo da imam još nešto zanimljivo. Vaša istina, ja, inteligencija. Evo još ovaj slajd. Iz osnovne škole iz obdaništa. Mrtvi. On je neko. Aplauze za kolegu. Oprostite. Negovanje odnosa. Gde su vam kolege iz bivšeg mesta, iz rodnog mesta? Koristite vi te resurse? Da. Čovjek koji to sve koristi ima visok socijalnu, visoku socijalnu inteligenciju. Ova je eliminatorna. Aku. Aku, adaptability quotation ili koeficijent stresa, ne postoji uspešan čovjek koji nije pobedio stres. Znači, ako odustaneš od stresa, ti ne ideš dalje. Samo koga pobedi, ide dalje. Kako se pobeđuje stres? Konstantnom, stalnom izlaganju stresu. To je kad si umoran, kad ideš da odigraš još jednu smenu. Kad ti se spava, odeš u još jednu teretanu. Ideš u onu rodbinu gde te sve nervira. Tad pobeđuješ stres. Kad te odbije riba pa odeš opet kod nje, jer ti šansa opet 0%, tek treći put prilaziš, pobeđuješ stres. Milioneri su oni koji su pobedili stres. Ne postoji čovjek koji nije pobedio stres u uvežbavanju AQ-a da je uspio milioner. Ne postoji. Svi koji se sklanjate od stresa, koji radite kratko pametno, koji spajate četvrtak sa ponedeljkom, koji se relaksirate, vi bežite od životne odgovornosti, sebi dajete ponder nula i sve što imate kasnije se množi sa nulom. Jel shvatate? Znači od stresa ne možeš da pobegneš, možeš samo da ga pobediš i to je priča o milionerima. Hvala.